Amerika je popustila sve mere za vakcinisane. Vakcinisani Amerikanci više neće morati da nose masku niti da drže socijalnu distancu, saopštene danas iz Centra za kontrolu i prevenciju bolesti CDC. Svi smo dugo čekali ovaj moment. Svako ko je vakcinisan može da učestvuje u unutrašnjim ili spoljašnjim aktivnostima, većim i manjim, bez maske ili fizičke distance, rekao je direktor CDC Rochelle Walensky. Prema njenim rečima, osobe koje su primile obe doze mogu da nastave da rade ono što su prestali zbog pandemije.